Većina srpskih novinara sa Kosova kažu da se u svom radu nisu previše susretali sa ovom temom. Kažu da će im ovaj trening pomoći u daljem radu i pristupu ovom problemu na pravi način, a da pritom, kako kažu, ne povrede žrtvu, već da je osnaže. Porodično nasilje predstavlja jedno od gorućih problema u našem društvu o kome se malo govori. Doprinos medija, svih svakako nas novinara, jeste da o tome posvećujemo više pažnje, da više pišemo, više pričamo o tome, jer naša sredina je takva da ti porodični slučajevi porodičnog nasilja zbog same sredine nisu baš zastupljeni u javnosti, novinari se ne usuđuju baš da pričaju o tome. Ova današnja radionica će nama svakako pomoći da na neki način bolje izveštavamo o tome i da se ohrabrila nas je da slobodno pišemo o tome i objavljujemo priče sa porodičnim nasiljem. Tema je prilično delikatna, danas sam ovde svakako da naučim nešto novo i da uzmem, budući da imamo te neke primere tog nekog pogrešnog izveštavanja u novinarstvu kada je u pitanju ova tema, mislim da ova radionica će i te kako značiti u mom poslu da imam neke dobre smernice kako se zapravo, kakav pristup treba imati ovoj temi. Novinarka Ana Manojlović, koja je održala trening za novinare o izveštavanju o nasilju u porodici, kaže da novinari i mediji imaju ključnu ulogu u rešavanju ovog problema. Mediji su, kako kaže, ti koji treba da upoznaju ljude s tim šta su zakoni, šta su njihova prava i da traže odgovornost institucija koje ne rade svoj posao. Jedini savjet je to je da budu savjesni, da budu odgovorni, da imaju na umu da ono što oni urade utiče i na žrtve, druge žrtve koje trpe nasilje i u tom momentu im oni šalju poruku da li da trpe ili da prijave nasilje, na nasilnike koji će možda da osokole i da urade nešto što ne bi uradili, a i na okolinu koja može i tekako ili da oteža ili da pomogne žrtvama. Novinarsku radionicu Kako izveštavati o nasilju u porodici organizovalo je Udruženje novinara Srbije na Kosovu u saradnji sa misijom OEBS-a. Nadam se da se slažete da je ovo jedna veoma važna, bitna i pre svega osjetljiva tema o kojoj mi novinari ili mnogi od nas često vrlo površno ili pogrešno izveštavamo. Inače, trend nasilja u porodici iz godine u godinu je sve veći, bar tako kažu u policiji, odnosno njihove tvrdnje se zasnivaju na tome da je broj prijavljenih slučajeva iz godine u godinu veći, što ne mora da znači da se broj nasilja u porodici povećao, nego da su ljudi jednostavno ohrabreni na neki način da te slučajeve prijavljuju. Vrlo važno da i novinari budu što više informisani, detaljno informisani o tome da kako bi više dublje ušli u tu temu, da izveštavaju o toj temi, ne da izveštavaju samo statistike ili samo posledice toga kad se nasilje u porodici dešava i uzimaju podatke od policije i raznih institucija i izveštavaju o tome, nego da se više uvlače u tu temi kako bi bolje znali da se bore protiv tog fenomena. U okviru jednodnevne radionice o izveštavanju o nasilju u porodici prikazan je dokumentarni film Žrtva ima žensko lice, autorke Ane Manojlović.